ja sam srećna što je i taj podatak takav. Mislim da je on optimističan s tim da se sa mladim ljudima uopšte ne radi na tome da oni razumeju pre svega zašto je Evropska unija pozitivna stvar i ulazak u Evropsku uniju pozitivna stvar. Pre svega Evropska unija se ovde prikazuje kao vreća para i koje ćemo mi samo eto, da dobijemo neki novac, a mladi ljudi se ne edukuju o tome zašto je zapravo, koliko bi njihov život bio olakšan i kako bi to zapravo na njihove živote uticala Evropska unija. Taj procenat mladih ljudi koji odlaze iz ove države upravo jeste dokaz koliko su mladi ljudi nezadovoljni. Dokaz tome su takođe i protesti protiv diktature, kako su bili nazvani odmah posle predsjedničkih izbora. Ja mislim da je važno napomenuti da su te proteste organizovali i sproveli ljudi koji su srednjoškolci i koji su rođeni posle ne samo generacije 90, već 2000-te generacije. Mislim da to je jedan pokazatelj da mladi ljudi razumeju da su ovde nešto nije u redu i da zapravo to pokazuje da te evropske integracije zapravo nisu najiskrenije i ideološki i vrednostno najiskrenije, jer zapravo Evropska unija je bazirana pre svega na nekim vrednostima i ona kao takva mora da se prenese ovde. A pri tome posao naše vlade i naših političara jeste da objasne ljudima zašto je Evropska unija važna, a to nije posao Evropske unije, a to nažalost danas niko ne radi. Niko nije u obavezi da uđe u Evropsku uniju. To je naša želja. Mi želimo da idemo u Evropsku uniju. I mislim da upravo to lutanje što malo ponižavamo Evropsku uniju, ali ipak smo za evropske integracije, pa onda prozivamo evropskog ambasadora, pa onda ipak malo više volimo Rusiju, ona nam je onako prirodni prijatelj, a ovo nam je neko moranje. I mislim da to zapravo sve stvara jednu veliku konfuziju. Generalno, mislim, mladi ljudi nemaju puno informacije o Evropskoj uniji, što je u redu, jer ne moraju svi da se bave evropskim integracijama, ali s druge strane, ipak mislim da kada bi postala neka jasnija vizija toga zbog čega se ide u Evropsku uniju, kako ćemo tamo stići i kada će se to dogoditi, ako se uopšte dogodi, mislim da na taj način zapravo onda bi mladi ljudi podržavali mnogo više tu evropske integracije.